dan. O, dobar dan. Jel ti doslaviš neki rođendan? Ne. Jel častiš Zagrebčanke i dečke? Ne. Zašto ti onda treba toliko slatkiša? Pa da ih pojedem. Uz ovoliko slatkiša moraš pripaziti na svoje zube. Okej, okej. Pa ne meni, yeah. Dobro, pomozimo da bude što prije, samo da bude što prije, ajde, pomozimo. Malo to je. Dolar. Pa koliko? Još jedno. Pa ne prema meni. Tu mora biti ruka. Ne.
Stop, policija! Hitan slučaj! Ajmo!